Prije svega da pozdravim sve ovako zajedno. Nadam se da ste se odmorili dobro i da ste spremni da nastavimo da radimo. Da pozdravimo ove momke koji su prvi put ovdje i Lazara koji je nekad bio ovdje u mlađim selekcijama se vratio. Nismo kompletni danas, bit ćemo sutra iza 3-4 igrača brojni, ali o tom potom. Šta da vam kažem, radit ćemo dovoljno dobro i nadam se dovoljno kvantitativno da bi napravili ono što hoćemo. Imamo 5 nedelja, obično smo imali 6 ili više, sad imamo 5, ali mislim da neće biti problem, da pogotovo vi koji ste ovdje, da ćete lako to da ispratiti, duže tu ritam rada sa ovim momcima koji su sa strane, tako da ne bi nešto sad mogu i da dodajem. Samo da budete zdravi, da se dobro odmarate i dobro pazite ovih trećina i svih ovih stvari koje idu van treninga, koje su jako bitne sad u ovim uslovima. I da od danas pa nadalje dobro radimo, dobro vucamo, već za 10 dana ćemo igrati prvu utakmicu, to je ono što vi volite i znači posle toga idu dalje dosta kvalitetni protivnici na samom početku, trajalo prvo pa posle radnik odmah kroz 3-4 dana, tako da bit će prostora i za igranje i da se nametnemo i kroz trening i kroz utakmicu i ovi kažem koji su došli, pa nadam se da će biti ko do sad. Moramo biti pozitivni, otvoreni jedan prema drugom, pričati, biti korektni u komunikaciji, u odnosu ka radu. Sve znate u ostalom, sve što smo pravili do sad, ništa nećemo menjati, probat ćemo, što kaže predsjednik, liga je teža, mnogo teža, onda ćemo im imati više kvaliteta, više igrača i onda ćemo, nadam se, moći dobro da odgovorimo.